Pa Niš je, mislim, za mene onako jedan grad gde sve fercera i sve pršti od energije. Ovde nema zezanja sa pevanjem i sa sviranjem, ovde nemaš da foliraš. Scena ti daje mogućnost da budeš sve ono što privatno možda ne smeš. Tako da na sceni ja sam sve, jedan miks muško-ženske energije koja mi je potrebna. Bukvalno, znaš kako se osjećam pre nego što izađem na binu? Ono kao katapult ovako kad nategneš, ta sila, znaš, ta tenzija koju osjećaš, koju verovatno osjeća ta gumica jadna, koju nategneš na katapultu, i ja kad izađem, ja sam kao otpuštena i samo letim, a sad sam izduvao se balončić, odlično mi je bilo. Imamo nas dvoje jednu ozbiljnu ljubav jedno prema drugome. Naravno da bi on mene često zadavio isto kao i ja njega i na bini i van nje, ali uvek preovladava te osjećaj velike ljubavi i poštovanja. Ja pre svega izuzetno poštujem ono što on radi za mene, ono što radi na bini, ono što radi, sve što radi iza bine, a što drugi ljudi ne vide, a zapravo ceo moj muzički biznis je 90% oslanjen na njega i na njegove organizacione, trgovačke, muzičke sposobnosti. Ja mu se na tome zahvaljujem, jer evo prvi put u životu mogu na nekoga potpuno da se oslanim bez straha da će da radi nešto protiv moje volje ili da ne radi nešto u moju korist. Tako da ja sam izuzetno opuštena u njegovoj blizini, ali sam takođe i uvek ulozi, ne znam kako to da objasnim, i kad smo na bini stalno imamo tu razmenu nekih flertića, znaš, koji kao ja sam pevačica, ti si kao bubnjar, pa mi sad kao malo flertujem, evo posle 13 godina na bini. Puno mojih pesama je prošlo kroz moj život upravo na taj način da sam mnoge svoje emocije i mnoge svoje strahove i mnoge svoje tuge i nezadovoljstva i svakakve nekakve emocije koje svako od nas osjeća. Imala sam privilegiju da mogu da ih pustim slobodno i da se krijem iza tih pesama, znaš, kao i kako je dobra pesma. A zapravo sam ispričala sam večeras, na primjer, za pesmu Sreću nečija, koliko mi je bilo teško dok sam pevala tu pesmu, jer sam zaista bila u jednom teškom rastrojstvu, u smislu donela sam odluku i sve je bilo presečeno, a ja pevam pesmu i spremam se za novo poglavlje života, to nije uvek lako. I ja tačno stvarno kad čujem pesmu Sreću nečija, čujem tu kuknjavu. I kad stvari analiziraš tekst, vidiš koliko je ona zapravo u tom trenutku se desila upravo s razlogom. Svaka pesma se desi s razlogom. Moj brat je služio vojsku, Filip Kljajić, Fića ili Kljaje? Fića, da. To je, mislim, ovde sam provela puno vremena dolazeći da ga izvlačim iz vojske. Znaš što on ima opravdanje, a baka se šlogirala i te fore, mislim, to je tada bilo vreme kad nisi mogao Tako da, Niš je ostavio, ima puno stvari koje su sad već moja baš duboka privatnost, moje porodice, puno uspomena od malena koje me vežu za Niš. Možda i ne baš tako lepo, stvari lepih, ali na jedan drugi način.
nikako znati